Znam da je bila jedna frka kad te barbir prozvao i onda si ti reagirao da u biti si iznad to. Mislim da bi bio je to onda nekav sukob, Dijaković se uključio. Nije to tako bilo, to je bilo na početku jer ovaj... Bio je neki event, ja sad ne znam da li je to u ATT dvorani ili nešto. I onda je bila je priča, dolazili su borci ovdje kod tebe i kako kogod gostuje, UFC potencijal, UFC šampion, ne znam, ATT ima 10 UFC boraci. Onda ja gledam, ja ne znam da li ljudi gledaju isti sport koji gledam i ja, mislim. I onda, ono, malo se spustio na loptu, dolazili su onda neke izjave, ovo je izdominirao Soldić na sparingu, sutra će Usmana, ovo je dobio već sve nokutirao, pola KSV middleweighta, ono, naš, ovo, ono. I onda se dešava da na tom eventu gube borci i sami sebi uskaču usta. Moje mišljenje, znači ja stvarno ne podcenjujem nikog. I ja kažem, i za Đanija, i za Kosića, i ko je tad bio na eventu, da li je Adriana izgubila, ne mogu se setim ko je, za koga sam ja, ja sam uopšteno pričao o stvarima. Znači, svi su oni talentovani, svi su oni dobri. I možda će sutra napraviti vrhunske karijere, to je na njima. Ja svima želim dobro, ali mora da se razumijem jednu stvar. Petrak, ti to vrlo dobro znaš. Kad treniraš u oktagonu u kom se boriš, u svojoj dvorani, kad je tvoj trener organizator, kad znaš ko će ti biti protivnik i koji datum, sigurno pre tvog protivnika, imaš sudije, imaš publiku, sve na tvoji strani. Znači, to je da uđeš da se boriš. Nije lako, ali planski se dovode borci. Pogledaš Đanijev Sherdog, ne računam Vrtačića od juče, zadnji 4 meča, to je skor lupam 1-10, ukupno. Ja kažem, ok, gradi se ovo ono, ali malo stani. Kad izađeš iz ono, što sam rekao pod nazivima tatine dvorane, znači onda odeš u Rusiju, odeš u Oktagon, odeš u KSV, odeš nebitno u UFC, pa te zovu na short notice, pa sudije nisu domaće, pa si dovede na klanje, pa te malo drndaju po aerodromima, presedanje, letovi, vaga, levo, desno, što su svi borci prošli, onda možemo da pričamo. Ja sam samo to rekao. Znači, kad neko to uradi, kao što je Soldić uradio, kao što je Rakić radio, e onda, brate, možda kažeš, ja ću sutra Usmana pobediti. To Soldić da kaže, ja bi mu uverovao. Ja verujem da bi. Ali da kaže Đani ili da kaže Jakob Kosić ili neko peti, ono, lagano. Ja da sam, recimo, Petrak, sad moja dva prosljena meča, tada Gagi i Rođe su im bili treneri. Zamislio sam ja rekao, ja bi sutra Zelga dobio. Gagi i Rođa bi me šutnuli nogom u dupi i izbacili salu. Evo, to je moje mišljenje. I ja kapiram da je tu hype i kapiram da treba se prodati. Šta ja imam od tog meča? Ajde sad ti meni reći iskreno. Nemaš ti ništa od tog meča. Ne, znači ja opet kažem, ja Đani, juče sam gledao meč, super je to meč, i jedan i drugi su talentovani, imaju potencijale. Nek rade mečeve, nek malo, ja znam da će on raditi u FNC-u. I opet kažem, ja nikad nisam imao menadžera koji mi je titrao onu stvar od prvog dana i organizaciju gde sam ja budžio skor. Ja sam prvi meč radio na Tesli, Gagi i Rođa mi doveli Rusa. Budalaština. Prvi meč. Grade me i dovode mi Rusa, koji ima mnogo više meča od mene, koji ima kombat sambo meča 100 i kusur, kickboks 30, ima 4-5 već u MMA-u i pitaju me, ćeš da radiš meč? Naravno da hoću, će neko kaže da sam pička sutra što sam odbio meč. To je bilo moje razmišljenje. A mi smo trenirali, to je bila mesara, to je bilo ono ludilo. Kako smo mi to trenirali i kako smo razmišljali. Tako se ne radi, realno. To je njihova greška, po meni. Mi smo onda posle s drugi meč, idem u Slovačku, radim sliku koja ima 3-0. U njegovoj organizaciji koja je veliki potencijal. Pa idem kod Filipovića na SBC-u, suđenje, opet nije na mojoj strani. Znači derbi, pa onda radim sa onim Domagoj Pečinovićem koji je najavljen da ima 5-0 skor, onda sam čuo da je s nekim Artukovićem da imao problem, pa mu je nešto skidao meče, ne znam da li isto nije bitno, ljudi mogu pogledati na YouTube-u kad nas najavljuju screen, kad si izbacio, dečko imam 5-0, bacao me, dizao me, maltretirao me i ostao. Hoću ti kažem, ja ni jedan svoj meč, bilo je meča, znam da je bilo recimo McDonald, to nije moja greška kad neko otkaže i u 7 dana treba ti organizator dojede. A to se događa. A mislim, evo ti sad, KSV, ja sam radio sa Šlemenkom, Vemolom, Kesikom, Materlom, Janikovskim. Dudek je uletao zadnjih 7 dana i opet Dudekov skor uopšte nije loš. Ima nokaute. S kim sam ja sve radio? Zadnjih 5-6 meča. Znači ja jedino sutra da radim sa Mamedom Kalidovim, sa možda, ne znam, Vladimir Minev, koji iz Evrope u 8-4 ima već ima od Šlemenka, Materla i ostalo. Normalno, Soldić, čujem, Soldić je, ono, M je one, M je naš drugar, brat, on je iznad svih. Ali hoću ti kažem, znaš, radio sam sa svima i ostalo i onda sad, ono, FNC, Gianni Barbie, mislim, sve je to okej, ono, nek dečko trenira, ja mu želim sve najbolje, nek radi mečeve, ali mislim da je jako glupo se spominje to u ovom trenutku.
Gle, kako si ti napisao neki dan, you have to beat a legend to become legend, takva normal. Ista stvar je, svi će uvijek, to je jedan prirodan tijek događaja. Oni borci koji su etablirani i bolji, imaju veća imena, će naravno gledati da se što bolje naplati i uvijek ići protivnike koje što ti tražiš iznad sebe, šlemenka, pobjeđivati bolja imena. Ovi koji su dolje niže na početku, oni će tražiti svoju priliku protiv nekog velikog imena da skrate svoj put, ovo što ti kažeš, ovaj put letenja okolo, jebanja po ostalim mjestima, da bi skratili taj put, pobjedivši neko veliko ime, uzeli dio njegovog šlaga, odnosno dio njegovog renomea. Mislim, Soldić ne bi napravio rezultat u KSL da nije uletio protiv normalno, Mankovskog i ko niko i ništa, nokautirao ga, pobjedio ga, zapravo mislim da ga je pobjedio na bodove. Ne, bio je Stopić, zaustavili su jer ga je toliko prebio. Dali su mu priliku, tako da ja razumijem, ja tebe potpuno razumijem. Ja da sam ti nikad ne bi uzeo meč protiv Barbira, šta možeš dobiti od toga? Ništa, možeš, ono, nema ništa tu za sebe. Ali ja razumijem i njega. Na njemu je da on probava normalno. I proziva, tako da mislim da se to ne treba niko samo hoće reći vrijeđati. Ja da je to normalno. I priča i marketing i tako sve, ja to razumijem. Ja dio igre. Ja se tu i ne vređam, jer ja sam ti iskreno ti kada sam skapirao celu tu buku oko marketinga. I ljudi isto meni kažu, brate, kao promenio si se, kao sad si počeo, ne znam, ovo je ono, ranije to nisi radio. Ne, ja sam to imao u sebi, znači ne bi ja mogao da radim trash talk i ove stvari da to nemam prirodno u sebi. Ali jednostavno tada, u tom momentu, 2009. 10. kad je počelo to, ja sam 2014. radio prvi ili 2015. prvi, tada to nije bilo potrebno. To se sve promenilo s Conorom kad je došao. Volili ga mi ili ne, znači on je uzdigao celu priču. Da bukvalno čak i novinari više zarađuju nego što su zarađivali. I borci, i sponzori, TV prava, i sve on to digao, i ljudi su plaćeni. I to ljudi traže, ljudi ne razumeju. Ja recimo sad potpišem meč za Oktagon. Znači, meni bukvalno ljudi kažu, e, izjavi to, to, to i to. I okači klip da tražiš meč sa Vemolom. Ja to uradim, oni kažu, ne valja. Mora više hype, moraš nešto da peckaš. Ja im pošaljem, ovo može, ovo kačiš.